bol u ovoj radionici i pomogu. Kako ste ljudi? Odlično. Mislim, ljudi nema vas više nego što si ti ovdje, ali pravit ćemo se da ne vidimo kameru ovu. Meni treba krevet za psa. Znam da zvuči možda baš neobično da se psu pravi krevet i to je još od drveta, ali ja u Titelu čuo neki čovjek mi kaže ima jedan momak u Opovu, Robert se zove, kaže zna sve da napravi od drveta. Njemu kaže da je čerku napravio od drveta, vrlo dobro. Pa vidi, išao sam ja nekad u srednju školu i imao sam oto. Prvo osnovno pa onda u srednjoj, pa ja tebi nacrto šta meni treba. A da ti onda to probaš da napraviš, je to u redu? U redu, izvolite. Vidi koliko duži, pa ne može za uvetom ovo, ne može, ova je debela za uvo. Ova je debela za uvo. Dobro, vidi ovako, polegnuti pravougaonik. Znači, ja ne znam kako zove sad ta, i 4 nogice, jer ako ima 3 onda nije baš stabilno, a možda nije ni logično. I da ima jednu ladlu, se kaže ladla ili ladla niva. I da piše Gojko, pošto se tako zove pas. I da ja tu mogu da stavim njegovu garderobu, njegove Givenchy, one jakne i Gucci trenerke i eto. Jel to u redu? Jel to može da se izvede i koliko je to 1000 maraka? Evo 5000 maraka, toliko mogu. Sve 5000. Možda Napravit ću, malo će biti siromašniji i onda bit će za 5000. Moj siromašniji čovječe, pa to je... Ovo dode još 500 pa ćemo... To je rasni labrador. Još 500. Još 500 bit će full. 1000 i može. To je to. Jel to u redu? To je u redu. Sve najbolje gazda, kada dođem? 3-4 dana. Još jedno. Svaka ti čast i živi bili. Pomaže Bog. Bog ti pomogu. Odlučili smo da ovo bude ovako 60 cm, ovo 50 i visina sve ukupno 25. Ovako, počet ćemo od gredica. Prvo ćemo iseći gredice na nekih 22 cm, pošto imamo stopu koja je nekih 3 cm visine i krećemo odmah. Isekli smo 4 ista komada, 4 gredice. Sljedeće na redu su ove bočne stranice, bočne i zadnje. Ovako, bočne stranice i grede ćemo povezati M šrafovima, znači mašinskim šrafovima i unikomaticama. Unikomatica će ići u bočnu stranu i mašinski šraf prolazi kroz nju. I sada kada imamo ovo spremno, probat ćemo kako se to uklepa. Sada kada smo sklopili sve ove delove, bočne stranice i gredice, sada je na redu fioka.
I sad kad smo sve završili, ostalo je samo još serijski broj. To ćemo uraditi na parčetu prohroma. Ajde! Pomaže Bog, dobrom domu i radionici ovoj. Bog ti pomogu. Poštovanje gazda, kako ste? Odlično. Odličan krevet. Odličan krevet za psa, ovo je, stvarno je, mislim, koliko ljudi je, vidio ste, ja kao nisam video, da, vidi, Ovo je čuveni krevet. Vidi, pospavat će lepše nego ja. Svaka čast gazda. Koliko ljudi je vredno radilo na ovome godinama? 14 ljudi. 14 ljudi. 14 ljudi Je radili. li bilo, da kažem, zastupljeno i žensko i muški pol, sve da, kako 50, zakon nalaže? 50. Dobro, to je više nego što zakon nalaže. Ali dobro, super, zaista. Vidi ovo. Da. Vidi ovo, klik i ona izađe. Op, i ona izađe. Klik i ona ne izađe. Klik i ona izađe. I možemo tako da super. Svaka čast gazda, oduševljen se. Tako je, 14 nas. Oduševljen. Koliko vam je trebalo? Po Ne 14 bez dana. zajebancije se, koliko je trebalo? 14 dana? 3 dana. 3 dana. 3 dana. I koje je ovo drvo? Ovo je orah. Sve. Orah. Orah, Orahova laki, čast. sjaj. Fioka Sjaj. na tipon. Serijski broj ovog kreveta je 001. Molim vas, Molim vas. kamera nek priđe zabeleži. da uslika 001. Prvi, bela farba, naravno. Sjajno. Još jedan jastuk po meri da nađemo ovdje i... Mada kako ovo izgleda, mogu bi oni ovako spavati, ne bi bilo, ništa mu ne bi falilo, za kičmu. Spavao sam i na gori. Valja za kičmu što se kaže, gazda moj. Dobro. Mogli bi sad po jednu rakicu popiti. Naravno. Po jednu rakicu i da ja 5000 maraka sam doneo kao što sam rekao. Eto.